Ima da napeva. Ajde bre, sprdaj se, vidi koji ti je bre, šta ti je? Jel ti njega još voliš? Jel ti njega još voliš? Pa ponašao se tako kao da ga voliš. E. I da te to boli. Što ne boli, što? Pa, naravno, pa boli me, normalno me boli, vrate, ne znači da ga volim. Pa ne, voli me zato što... Ove nedelje nema, a i kupit ću iduće nedelje dok malo zaživimo. Da, zato što je sveže, eto, zato što je sveže. Ništa, to nije sporno, sve. Ja samo kažem da je bolje ta priča nego priča koja je priča. Ja to tom priča. I mene onda duša bola zbog toga sam. To ti brat kaže, ti ne zaslušaš brata svoga ništa. Šta briga? Nema šta da se ljutiš i da... Ne ljutim se ja, nego jednostavno... Boli te. Da, boli te, pa normalno me boli, pa boli. E pa to je... Ti ja samo da znaš šta ti god bolju kaže, ti znaš da ti ja poštujem ovo, ostalo sve ne bi. Ma to nema veze sa tim i ja je poštujem. Za mene ona totalno, shvataš, liko je okej. Okay. Mogu ovdje, kaj se da smije gona...